Pišeš tužbu, prva tužba iz realitija za zlostavljanje Darija. Tužbu za pušenje kurca dok budeš za zlostavljanje. Toliko o tome. A medvedići imaju sve snimke. Ajmo smog dati. Ja samo kažem. Nisam zaštavio te da počešće. Jesi vidjelo? Vidjelo se, izvinjam se. Evo, vraći se, strašno. Joj, žene. Tako je. Obratila sam se advokate, rekla sam da podnese tužbu za zlostavljanje. Kad sam rekao žene, nisam mislio na tebe. Tako je. Najbolji advokat Beograda je moj dobar prijatelj Dario. Za tvoju informaciju prati apsolutno sve. Jeste, nema pojatija posla. A medvedići snimaju, šta da radim? Sve kao i uvek. Sljedeći put kad budeš ušao u reality moraš malo da pogledaš. Dalje. A ti odlično znaš ko su. Kako da ne, brat? Družimo se. Šteta što kasnimo 4 minuta pa ne znam šta će da ti se prikaže u toj tužbi.